čini se da sam jedina danas ovde koja ne govori francuski. Tako da se izvinjavam, pasivno ga razumem, ali ga aktivno ne govorim i zato sam posebno rešena da svima vama kao ministar za evropske integracije koja se godinama bori za Srbiju u Evropskoj uniji, koji nije posao ni lak ni jednostavan i verujte, nekada je veoma i mučan i težak, ali sve ono što je za dobrobit naše budućnosti ne može da bude teško i ne sme da bude teško. I ako vam ništa znači od nekoga koji je toliko godina u tom procesu, zaista sam ponosna danas na sve vas, na sve dakle i studente i učenike i naravno, kao što je ambasador rekao, i profesore i roditelje koji pokazuju kakvu mladost ima Srbija i kakve zaista građane Evrope, građane Srbije, građane sveta imamo u našoj zemlji i verujem da ćete zaista biti najbolji ambasadori naše zemlje, šta god budete radili, čime god se budete bavili. Naravno da je danas važno, ja koristim priliku da još jednom zahvalim ambasadoru Košaru i ambasadi na saradnji u organizaciji ovog važnog događaja, jer smo mi hteli da upravo danas, na Dan Evrope, ali i Dan pobede, to su dva nerazdvojiva, važna praznika i za Srbiju i za ceo evropski kontinent, da organizujemo ovaj, ja bih rekla, važan konkurs koji ima taj motivišući i vizionarski naziv Zamislite budućnost Evrope. Sa posebnim zadovoljstvom želeo bih da pozdravim svih 79 učenika koji su, i studenta koji su poslali svoje radove, od kojih 27 od vas su naravno dobili nagrade, ali zaista da se zahvalim svima koji su učestvovali i poslali svoje radove sa temama o tome kako vide ideju dakle, i budućnost Evrope i kakve su njihove preporuke i vaše preporuke za razvoj Evropske unije, ali i o mestu naše zemlje, o mestu Srbije u Evropskoj uniji. Taj impresivan broj pristiglih radova koji je mene čak i iznenadio, važan je pokazatelj da su mladi u Srbiji i te kako i zainteresovani i obrazovani i prate i potpuno su u fokusu savremenih dešavanja i svega onoga što čini danas savremenu Evropu, dakle ne kaskamo u pogledu ni jedne politike Evropske unije, ono što čini mi se posebno preovladava kao novo interesovanje kod mladih, a što je ambasador već pomenuo, su klimatske promene, dakle zaštita životne sredine, socijalna politika, nova zapošljavanja, dalja digitalizacija i novi poslovi koji idu u ovoj velikoj tranziciji proizvodnje i potrošnje i stvaranja jednog drugačijeg modela sveta u kojem mi sada i prisustvujemo i učestvujemo i koji ćemo svi živeti u narednom periodu. I nije slučajno, naravno, da smo baš danas, 9. maja, se okupili u zdanju Francuske ambasade i hvala ambasadoru na tome što ste svi imali priliku da i uđete u ambasadu i upoznate se i sa ambasadorom. Verujte, ja kada sam studirala na Fakultetu političkih nauka i međunarodne odnose, diplomatiju i diplomatsku istoriju, bila asistent na tom predmetu, mi tada nismo imali čak ni priliku da uđemo u ambasade, da upoznamo ambasadore, da uđemo u Ministarstvo spoljnih poslova ili neko od tadašnjih ministarstava, a mislim da danas ovako jednom otvorenošću, jednom transparentnom, jednom zaista politikom približavanja i institucija i dakle, svega onoga što čini Evropski put Srbije i naših partnera dakle, iz Evropske unije, ovakvom otvorenošću mislim da pokazujemo da smo mnogo sazreli i kao društvo i kao država i verujem da će vam puno značiti današnji dan i za vaše buduće obrazovanje. Kaže, važan je dan danas, pomenuto je već pre 72 godine Šumanova deklaracija koja je trebalo da formalizuje jednu ideju ujedinjene, solidarne, mirne i prosperitetne Evrope, Evrope koja je vekovima stradala u krvavim ratovima, u satiranjima evropskih naroda međusobno i koja je zaista, a čije je Srbija bila deo te turbulentne istorije i zato kada govorimo o danu Evrope, ne govorimo samo o danu Evropske unije, već o evropskom kontinentu koji treba da bude ujedinjen, miran, solidaran, prosperitetan, bez granica, da možete da putujete gde želite, da možete da se obrazujete gde želite, da i drugi dolaze u našu zemlju, jer ja verujem da imamo i mi šta da ponudimo ostatku Evrope. U vašim esejima, samo bih se kratko osvrnula na neke važne stvari, prepoznali ste, i to mi je zaista drago da je Francuska jedan od osnivača, začetnika, naravno, evropske ideje, promotera, motora Evropske unije,
a inače, baš u trenutku predsjedavanja formalnog Francuske savjetom Evropske unije, koje traje, kao što znate, do kraja juna ove godine, mislim da i tokom ovog šestomesečnog predsjedavanja smo imali zaista veoma aktivnu saradnju, sve ove izazove koji danas postoje na evropskom kontinentu i da je Francuska, čini mi se i uz reizbor predsjednika Macrona, jasno zemlja koja će kredibilnu politiku proširenja podržavati, koja će promovisati aktivnu politiku mira i pojačane saradnje, dakle, Evropske unije i Zapadnog Balkana i kredibilne strategije proširenja. Mislim da je to od velikog značaja za sve nas, od to je od značaja i za vas, jer kroz evropske integracije sve ono što mi radimo u menjanju našeg društva, pa i u segmentu obrazovanja i u segmentu digitalizacije, životne sredine, dakle svih tema koje su za vas važne i koje ste prepoznali u svojim radovima, mislim da ćete imati motiv i želju i da ostanete u Srbiji i da radite, naravno da putujete, da učite, da upoznate i druge kulture i narode, ali da date dodatni doprinos da budemo ono što mislim da Srbija zaslužuje svojim kapacitetima, ravnopravna članica Evropske unije u budućnosti. Ja vam još jednom svima čestitam, želim vam da lepo provedete ovaj važan dan i za vas i za celu Evropu i da svoje znanje u budućnosti koristite, dakle, pre svega na svoju korist, ali i na korist naše zemlje.